Samardžić iz izdavačke kuće Laguna. Vaša kuća je dobila nagradu Sveti Trifun za kompletnu produkciju. Od kad učestvujete na sajmovima u Pirotu? Već dugi niz godina smo tradicionalno tu, zadovoljni smo posebno, iskoristili priliku da se zahvali organizatorima na zaista fenomenalnu organizaciju koje smo imali na sebi. Koliko vam znači ovako priznanje? Apsolutno.